Sanja i dobrodošli nazad na moj kanal. Svi ste mi tražili, mislim, dosta vas mi je tražilo da uradim jedan ovako smokey eye. U pitanju je bio crni, ali meni se toliko ne sviđa kako na mojim očima, odnosno na mojoj boji očiju, deluje crno. U stvari, skoro sam čudna kada stavim crnu senku ovako na cijel kapak. Tako da sam ja umjesto crne izabrala neku tamnu brown. Naravno, vi umjesto brown možete staviti crnu, možete staviti bilo koju drugu boju. Tako da, eto, u ovom videu sam čutala. Ne znam šta bih vam rekla, ali onako pokušavam da nekoliko videa pričam, pa da u jednom ne pričam ništa. Prosto nekad je i meni lakše da malo ćutim i da se šminkam, da ne pričam non stop, pošto moje šminkanje dok ovako pričam sa vama traje podosta, mada i ovo koje ne pričam traje podosta, možete misliti tek onda koliko traje kada pričam. Tako da da, u ovom videu nisam pričala nisam pričala uopšte, ali sve se lepo vidi, sve će vam biti jasno, ali ukoliko vi opet imate nekih pitanja, slobodno mi pišite dole u komentare. I željela sam prvo da vam se zahvalim svima vama koji lajkujete moje videe i komentarišete također i na Instagramu. Stvarno mi znače vaši komentari i lajkovi, jel te? Tako da eto, to sam htjela da vam kažem i naravno ukoliko vam se sviđa ovaj look, vi lajkujte ovaj video i ne zaboravite da se pretplatite na moj kanal. I ukoliko želite da znate kako ovako da se našminkate, vi onda nastavite da gledate.